Ma nek neka padaju. Nek neka padaju. Čuskije. Čuskije. Neka me sevda opije. Džaba, bez tebe srce ne umije. Vino će me ubiti, jer je neću ljubiti. Brojim noći, brojim dane, dok srce ne stane. Došli u prednovogodišnji specijal Injection. Tako je, emisija se zove Kod nas može zastava. Tako je, prisustvujte do kraja. Pa neki su mi rekli da ličim Petar Pana, ne znam zašto, mislim. Petar Pan. Petar Pan. Petar Pan je Srbin bio. Jasno. Bože, cakana. Kao i koga straš. Kako vrcaš. Da li ste nekada nekome udelili lažan kompliment? O, pa to radim svakodnevno. Ja sam dva put kad sam je branio bio na urgentnom posle i tako. Da, pa da. To je dobar znak, rekli. Voleo vas. Dakle ti ta informacija, samo me zanima. Rekla mi ova pevačica što si rekla da ne zna da peva. Znači ona je informisana, tačno je. Nije bilo problema, Ljubomir je sigurno bilo, ali ja to nisam nešto sad primetio i video. Ko grade? E, neću se ti. Ko grade? Druga ga miluje, on za ga luduje. Njim boluje. Bravo! Jao, Vlado! Zbog ušiju mi ne odgovara. Bio.